period, leto je sve bliže, a sa njim je veliko pitanje koliko možemo da ostanemo na odmoru, a da se ne vratimo ili ne zagazimo još dublje u minus. Odmor se često računa do posljednjeg evra i uključuje smeštaj, gorivo, hranu, ležaljke i izlete, pa i ono čuveno, ma kad smo već tu, daj da uradimo i to. Da li je bolje otići jednom, ali kako treba, ili rasporediti novaca na više kraćih odmora, kako porodice prave letnji budžet gde se najčešće prevarimo u računici i da li odmor sme i treba da bude razlog za kredit, minus ili karticu. O tome razgovaram sa finansijskim savjetnikom Dušanom Uzelcem i Emilijom Đorđević, mamom koja također vrlo dobro zna da letovanje nije samo destinacija, nego i logistika, emocija, ali i ozbiljna matematika. Dobar dan, dobrodošli u 150. Dobar dan, hvala na pozivu. Zapravo sam zvao stručnjake. Ti si, Dušane, rekao da je čudan spoj. Zapravo, evo, ja sam i malo presaznam da je Emilija zapravo i diplomirani ekonomista. Tako da imamo dva aspekta ovog odmora. Šta me zanima za početak odmah? Prvo pitanje. Gde idemo? Šta je prvo pitanje? Gde idemo ili koliko možemo da potrošimo? Pa u suštini u prosječnoj porodici na Balkanu mislim da je prvo pitanje koliko možemo da izdvojimo za letovanje da nas ne ošteti ili bi bar to trebalo da bude prva pomisao, a onda u skladu sa budžetom da se bira mesto boravišta. Jer suštinski bitno je da budemo na okupu, da budemo zajedno. Mislim da je to zapravo luksuz. Da, kako mi posmatramo? Mi stariji, ja? Po meni je budžetiranje u stvari ispravan put. Da se prvo definiše budžet, baš zato što ako bi išli od onoga što želimo, svi želimo naravno i Tirkizno more i 20 dana na tom moru i onako da to bude ekstravagantno i da ima lepe uspomene, što nije ništa pogrešno. To je sastavni deo, mislim, odmora, ali to uzme danak sve finansijske odluke uzmu danak u razmaku od 6 do 12 meseci na kompletne finansije. Znači ono što potrošimo danas reflektuje se na budžet u nekom narednom periodu. I to je onako izbalansiran pristup. Znači imamo želje, imamo potrebe, imamo racio, imamo emociju. Racio kaže ovo je neki finansijski okvir, emocija kaže ja bih na Maldive, ali racio kaže šta fali Grčkoj. I to je po meni onako, mislim da dobar provod nije i dobar odmor nije uopšte isključiv sa tih Instagram lokacija, ajde tako da ih nazovem, nego je to stvar, eto, prosto upravo te priče, možda porodične, možda druženja, možda... Zapravo je dobra ideja. Zato sam pitao to, kome je bitno zapravo gde se ide na odmor. Ja sam zaboravio, izvini, kolika su ti deca sad? Jakov će 6, a Lazar će 8 ove godine. 6 i 8. Da li je njima bitno gde idete na more? Pa, suštinski, sada po školi i po vrtiću, oni čuju neke destinacije i ne znajući ni gde je to, ni koliko košta. I povučeni iskustvima gde smo bili, na osnovu toga formiraju neke želje i mogućnosti, odnosno želje, a mogućnosti su uvek u rukama roditelja, što je naravno trebalo da bude tako. Kako onda formirate vaše želje? Na osnovu čega? Da li vrlo konkretno u tvojoj kući, da li imate neki fond koji punite godinu dana pa čekate da se iskoristi ili idete onako, ajde da uplatimo ovo pa ćemo da vidimo šta će da se desi? Ne, ni u kom slučaju. Roditelji sa 2 dece smatram da to nikada ne bi trebali da rade, da hajde da uplatimo. Iznenadila bi se. Tako je. Stvarno bih, razmislila bih o takvim odlukama. Budžet se planira unapred ukoliko je potrebno ili se raspolaže onim što ima u datom trenutku. Tako se kod nas bira letovanje. Da li se i tebi čini da je, ovo što je Dušan rekao, da su godišnji odmori zapravo postali neki statusni simbol u smislu da se gleda gde su drugi ljudi bili na društvenim mrežama, pa se na osnovu toga odlučuje da li će to biti... Mislim da je tako bilo do, recimo, 1 godinu, 2. Moje, pošto se inače bavim društvenim mrežama, mislim da su sada ljudi postali svesni te iskrivljene realnosti na mrežama i onome šta je zapravo stvaran život. Imam utisak i nadam se da je to tako i da će biti sve realniji život i na društvenim mrežama paralelno sa... Ja bih isto to potvrdio. Mislim da veštačka inteligencija tu utiče baš zato što sad ne moraš nigdje da ideš, možda napraviš sliku da si bio. I da imaš... I sad, vidi, u tim društvenim mrežama dugo već
svaki naš pogled prati pomisao mora da je nešto štelovano na slici, da li boje, da li neka linija, da li struk ili ne znam ni ja šta. Da, pa bar na društvenim mrežama se to vidi. Ima čak i ovi influenceri koji kažu ovako izgleda tokom sezone, ovako izgleda van sezone. Pa sve su to aplikacije koje malo doteruju te i boje i sve to deluje onako prilično kao iz reklame. I to se razvodnjava. Naša onako kapacitet za oduševljavanje valjda opada i onda se vraća na neki prirodni moment. Na restart. Šta si mi rekla? Koliko dugo planirate taj budžet? Da li štedite cele godine ili... U suštini uvek se odvaja određena suma novca za odmor. Za odmor, za odmor, kod mene u kući se uvek odvaja određena suma novca za svašta nešto. Da, mora da bude planski. Dobro, imaš 4. Trebalo bi da bude planski, da, kad god je moguće. Meni se čini da već sada, mislim, sada je kasno, osim ako nemate para, kasno je planirati sada budžet za neko letovanje u julu i avgustu, ali mislim da je sada pravo vreme možda da se počne planiranje gde ćete za novu godinu. Ili se planira za kredit za letovanje. Ili da. Dobro, to je drugo pitanje. Za to se posegne svi oni koji nisu do sada to isplanirali. A šta je tu najbolje rešenje? Kredit, cash kredit, kreditna kartica, minus? Ja tu, da budem iskren, ne sudim. Stvarno znam ljude koji nikad ne bi posegnuli za kreditom da odu na neku destinaciju. Radije ne bi otišli nego da se zaduže. Sa druge strane, znam ljude koji vrlo komforno žive sa 2-3 kredita i prosto im je nelagoda ako nisu u kreditu. Znači, i tu je u stvari onako. Te dve stvari, i jedna i druga su ispravne. Ona možda pogrešna opcija korišćenja tog kredita jeste da uzimamo kredit ne menjajući naše finansijske navike, jer logika priče je da ako mi posegnemo za kreditom zato što nismo skupili na gomilu, to je već signal da nismo finansijski uvežbani da skupljamo na gomilu. I samim tim što sebi nismo naložili neki zadatak, dali smo mandat to banci da nam kaže sad ćeš od sljedećeg mjeseca dati 200 evra. Ne pitamo te li imaš ili nemaš. Nije u tvojim rukama jer nisi razmišljao na vreme. Ako nismo dovoljno finansijski sposobni i na sve to uzmemo kredit i ne menjamo sebe, znači kredit nije loša stvar ako promenimo finansijske navike, ali ako imamo problem sa upravljanjem finansijama, posegnemo za kreditom, taj kredit će samo pojačati da kažem, taj problem ako ne pogledamo u sebe šta je proizvelo taj nedostatak. Emilija, gde prvo pukne budžet? Hoćeš da se nadovežeš? Imam jednu, pošto smo imali crnu i belu varijantu, imam jednu sivu, a to je da poznajem ljude koji ne žele da daju sav novac odjednom, nego prosto vole da plaćaju nešto u rate i na kredit, da ne bi sav novac davali odjedanput. Tako da znam i takve primere koji su u mogućnosti da plate, ali prosto ne žele da daju sav novac odjedanput i svoj... Uslovno rečeno neki vid sigurnosti u slučaju da nešto... Dobro, kakve su nas zmiju jedale, ljudi se ovdje guštera plaše, tako da možda bolje držati. Mislio sam na Jugoskandik i na Dafinu i ostalo. I sa tim turističkim agencijama smo imali isto par nekih stvari. I stvarno sad je aktuelna ta priča oko doplate za avionske karte, za gorivo, za sve to onako malo... Bolje sačekati nego ostaviti da se... A kod nas su, nažalost, aranžmani prestali da budu aranžmani, jer svi daju cifru koja nije zaokružena, nego plus ovo, plus doplata za ovo i onda... Sada ugovori postoji u turističkim agencijama kao ugovori u bankama. Moraš da čitaš između redova. Gde prvo pukne budžet? Gde prvo pukne budžet? Jeste, kad odeš na more, gde prvo? Znaš, kao izađeš uveče u grad i kao deca se zalete na sladoled i ti kao... Kod nas prvo pukne na igračke. Pretpostavio sam, Pošto te igračke ne postoje u našoj državi, nema ih nigde, nikada to nisu videli, nikada to nisu pipnuli, igrali se na taj način. To je prvo gde nam pukne budžet. Zatim zavisi kakav je aranžman sad i kod nas i kod drugih ljudi, da li su to ležaljke, da li su to su upravo ti troškovi koji ne pišu u aranžmanu, tako da ima dosta. Mislim da što se hrane tiče da je apsolutno slično u Beogradu ili na nekoj egzotičnoj destinaciji. Tako da, eto, to su ti neki troškovi na koje prosto ne planirate kada krenete negde na more.
recimo igračke ili tako neki suveniri, pokloni za prijatelje, rodbinu. To je sve lepo. kolege s posla, recimo. Jeste, ali kada krenete na put, vi te troškove retko kada ponesete, odnosno taj budžet za to retko kada ponesete isplanirano. I za kraj pitanje, Dušane, zanima me koliko bi ranije, u stvari, to si već spomenuo, ali ajde da ponovimo. Ako nešto odgodiš na rate, na 12 rata, to zapravo utiče na onaj život tokom naredne godine. Odnosno, ako krećeš da uplaćuješ unapred, kao recimo u septembru uplaćuješ za jul naredne godine, ti ćeš plaćati sve jedno te rate samo unapred, jel? Da. Nije zapravo ušteda. Pa to je upravo u finansijama postoje dva ciklusa i to je ono što se često previdi. Znači imamo mesečni ciklus, primamo platu, trošimo na račune. I sada, primjer radi, ako je april, da kažem, povoljniji mesec, ne potrošimo sve. Mi u maju smatramo da imamo više para zato što nismo potrošili sve. A uopšte nije uzet u obzir taj godišnji ciklus. Godišnje idemo na letovanje, godišnje registrujemo automobil, godišnje slavimo slavu, godišnje slavimo novogodišnje poklone. Sve su to, znači decembar je skuplji nego april. I to je ono što se često previdi, najčešće zato što se ni ne pogleda u taj budžet na godišnjem nivou, ali je to dobar početak. Znači svaka destinacija može da se definiše sa nekim okvirnim budžetom i od toga krenuti i sa odvajanjem na mesečnom nivou. Mnogo hvala na gostovanju 150 minuta. Hvala i vam. I srećan vam put ako putujete. Hvala. Hvala. S obzirom da se leto bliži. Između strmih stena